u novoj epizodi. Čekaj, jedino ti ne znaš da si zvezda. Kakva bre zvezda? Pitanju jedan prsten. Želim da ga se oslobodim. Naravno, za najveće pare koje mogu da dobijem sa njega. Ja ću da nađem posao. Da se prerušiš ko komarac od doktora, pa da plašiš pacijente po bolnici. Šta si rekla? Šta? Da. Ko je bre to? Matija! Šta si bre to uradila? Igra sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.